U prošloj epizodi naši drugari su se našli zarobljeni u zagonetnom klubu ljubitelja dezerta. Pitali smo vas u komentarima za predloge kako da se izbave iz ove sobe i dođu do kolača. Bilo je dosta odličnih ideja, a nekoliko vas su upravo pogodili rešenje. Rekli ste da Pipi, Gudi i Ćuri iskoriste lopatu kako bi nabacali svu zemlju na jednu gomilu ispod prozora. Onda mogu da se popnu na nju i tako da dohvate prozor. Uspeli smo! Wow, pa ovo je najbolji dan u mom životu. Kako divan završetak dana. Zar nemaš i dalje sastav za domaći da završiš? Hej, pa čuo sam da postoji neki sajt na kompjuteru koji ti iskuca bilo koji tekst. Tako će mi ovaj sastav biti gotov za samo par sekundi i onda... Bravo, Pipi, ovaj sastav je čista petica. Za pohvalu. Pipi, ovaj sastav nema nikakvog smisla. Morat ćeš ponovo da ga napišeš. Ne! Baš su mi dosadili svi ovi recepti. Neko mi je pomenuo sajt gde ti veštačka inteligencija osmisli recept po uzoru na kuvare. Baš da isprobam. Gudi, ja nemam reči. Ovo jelo zaslužuje Mišelinovu zvezdicu. Molim, jedna čvrsto kuvana jabuka majoneza. Prelijte sa 1,5 teškom vodom na visoko, iscedite i iseckajte na četvrtine tiganja. Ovo ništa nema smisla. Šta misliš, ko je najbolji iz Pipi, Gudi i Ćuri ekipe? Od svih likova najbolji je Ćuri. Eto, dakle, istina je... Ovaj AI je super, ne znam zašto se ostali žale. Da li ste vi nekada probali da koristite chatbota sa veštačkom inteligencijom? Šta biste ga pitali? A ako vas zanimaju rešenja ostalih zagonetki iz prethodne epizode, možete ih pročitati u opisu ovog videa. U međuvremenu, pogledajte i naše ostale avanture na YouTube-u i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Vidimo se!